Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo napraviti jedan ekstra brzinski ručak, sve kompletno iz rerne. Dobijete nešto jako sočno, posebno ako imate bilo koju vrstu mesa. Uz ovaj preliv, uz ovu marinadu, svako meso će omekšati, tako da vam predlažem da isprobate ako niste. Za marinadu nam treba malo putera ili margarina. Ja sam ga otopila. Zatim, ako imate mladi luk, možete ga iseckati ovako na sitno, a potom dodajte i jednu kašiku soja sosa. Ako nemate soja sos, može biti recimo i voćarski sos, sasvim je sve jedno. Stavila sam malo mlevene dimljene paprike, zatim malo vegete, bibera, soli i kao što vidite dosta senfa sam stavila. Senf koristite po ukusu, mada što više stavite, meni je iskreno ukusnije, ali o ukusima stvarno ne treba raspravljati, tako da napravite onako da bude po vašem. Sve ćemo lepo izmiješati i dodati malo belog luka. Dodala sam u samu marinadu malo belog luka u prahu, ali ću dodati i par čenova belog luka. Vi dodajte koliko volite, ako vam je to mnogo vi slobodno smanjite, ali ako mene lično pitate što više belog luka, to bolje baš da u marinadu da tom finom ukusu. Posebno kažem kad marinirate neko meso, baš bude jako fino i kada se prži na tiganju, ali i ovako kada se peče u rerni. Dodala sam malo ulja i pa ovdje ima recimo jedna onako velika supena kašika alkoholnog sirćeta. Sve ovo zajedno kad pomešate dobijete baš jako divnu marinadu koja bilo koje meso da imate jako ga lepo omekšava, tako da obavezno velika preporuka, posebno kad vas mrzi da pečete ovako na tiganju. Ovo je odličan predlog. Uz ovu marinadu bilo koje meso da imate bit će ekstra mekano, to vam obećavam. I sa njom svakako možete marinirati neko drugo povrće. Ovo mi je nedavno iskočilo pa morala sam da isprobam. Poslužit ćemo mesu uz povrće, jedno od će biti krompir. Vidite, vrlo zanimljivo, možda mi čak i nisu trebali ovi štapići, ali ja sam prvo probala tako. Ovo su inače ovi štapići za ražnjiće. Postavite i onda sečete krompir na karike. Zapravo bi trebao da bude krompir u komadu, međutim kako ja pečem sada u rerni, ovo je piletina, ona će, da kažem, brzo biti gotova, pa sam se ja plašila da mi se krompir neće ispeći u isto vrijeme, tako da sam odlučila da jednostavno krompir presečem na polovine i onda tako te karike. Ako imate mladi krompir, onda možda možete, ovo je običan crveni krompir, tako da nisam želela da razmišljam o tome da slučajno krompir ne bude pečen, a meso bude gotovo. Iz tog razloga sam ovako podelila. Svaki krompir sam dobro uvaljala u ovu smesu i poređala na veliku tepsiju. Zatim sam ovdje imala pola kilograma pilećeg filea u komadu, pa sam usitnila ovako na neke manje komade, neke manje šnicle i vidite da su onako deblje, nisam htjela mnogo da ih tanjim zato što će ih marinada jako omekšati i tu nemate nikakav problem. Kažem, i ukoliko imate svinjetinu ili neko drugo meso, ova marinada baš stvarno omekšava, kombinacija senfa, sirćeta i svih ostalih sastojaka, pre svega što je jako ukusno, a drugo što, kažem, savršeno mekano će biti meso, tako da za ovaj ručak se nećete mnogo mučiti, otprilike vam treba nekih možda 5-10 minuta za pripremu i imate spreman ručak. Ovdje sam imala povrće koje se sastoji od brokoli, karafiola i šargarepe, ono zamrznuto, naravno odmrzla sam ga i stavila sam malo soli, vegete i stavila sam 2 kašike prezle. Ako volite onako da bude malo hrskavo, morate naravno dobro otopiti povrće. Ako imate sveže, super, još bolje. Ja sam sad ovdje koristila ono zamrznuto.
I sve sam to zajedno tako uvaljala zato što želim da bude onako povrće hrskavo. Treba će vam jedna velika tepsija, ona najveća iz rerne. Obavezno stavite papir za pečenje da nemate posle problema sa zudovima i poređite kako volite. Ovaj krompir mi se mnogo dopao na ovaj način. Prvi put sam isprobala i mogu reći da ću sigurno praviti često. Još mi je ostalo malo od marinade pa ću premazati i krompir još jednom, a naravno što mi ostane i meso. Ako želite, možete još malo da pospete preko sa uljem, ako želite da bude onako baš ekstra sočno. Još ćemo staviti ovo povrće na tepsiju i ja sam uključila da se jako dobro zagreje rerna na 200 stepeni. Znam da me uvek pitate kad pečem ovako u rerni da li pokrivam. Ja neću pokrivati sa folijom zato što mi to prosto samo produži vrijeme pečenja, a ništa ja sa time kod ovih recepata ne dobijem. Tako da ja ne pokrivam i jako mi se lepo ispeče i stvarno sam zadovoljna. Tako da nosimo, kao što sam rekla, u rernu koja je zagrejana na 200 stepeni. Kod mene se peklo oko 50 minuta. Vi pratite, tačno je bilo dovoljno da meso onako se raspada i bude premekano. Također i sve ostalo, tako da je bila baš jedna savršena kombinacija i dok se peklo toliko je lepo mirisalo da sam jedva čekala da ručam. Posebno kažem, eto, kad nemate neku ideju i nemate mnogo vremena, ovo je baš jedan super predlog i jedan kompletan obrok da imate i meso i povrće. Možete usput i neki sos napraviti, ali ne morate, ovo je stvarno super. Meso se doslovno raspada, ja ne znam da li kamera može da prikaže. A što se tiče krompira, ovako pripremljen na ovaj način imala sam utisak kao da jedem pečeno kestenje. Tako da ako ste ljubitelji pečenog kestenja, sigurno će vam se jako dopasti. Baš je nekako poprimio krompir taj šmek da sam svo vrijeme imala taj osjećaj i baš onako lepo izgleda na tanjiru. Kada sam sve ovako servirala, još sam malo posula sa Worcester sosom i bilo je stvarno fantastično. Uživala sam u svakom zalogaju ovog ručka za koji se nisam uopšte mnogo pomučila, a bilo je sve tako sočno, mekano i ukusno. Nadam se da će vam se recept dopasti i da ćete ga isprobati. Uvek volim da čujem vaše komentare. Hvala vam na svim lijepim rečima, hvala vam i na kritikama, sugestijama, znajte da ja to uvek uvažim. I mnogo mi je drago što možemo zajedno da učimo, eksperimentišemo i da pravimo ovako fina i ukusna jela. Hvala vam mnogo na gledanju, ja dočekam da čujem vaše utiske, a do nekog novog recepta ljubim vas sve puno.